kako se zoveš? Mina Adamović. Mina, jesi ti sada šetala sa ovom grupom? Jesam. I kako je bilo? Super. Kako ti se čini ova manifestacija? Šta znaš o tome da budemo zdravi i bezbedni? Pa, samo trebamo da budemo aktivni i da se hranimo zdravo. Jesi ti baviš nekim sportom? Da. A kako se hraniš? Zdravo. Zdravo. Šta najviše voliš da jedeš? Pa, voće, volim jabuke, ovako, svašta. Šta ti se od ovih sadržaja ovde najviše sviđa? Pa, sve je lepo, sve je isto. Kako se zoveš? Vidak. Vidak. Kako je bilo u šetnji? Lepo. Lepo. Je li ti bilo naporno? Malo. Malo. Kaži mi, šta ti se ovde danas najviše sviđa? Je li sve lepo? Dobio si balon, ima puno dece. Sve lepo. A on zna zašto je šetnja dobra. Kaži videće, zašto? Zato što je? Zdrava. Zato što je zdrava. Bravo.